Ćao svima i dobrodošli u Sonji novi video. U prethodnom videu Sonja je otvarala kućicu za lutkice LOL. Ovdje mogu da kupe picu. Ovdje kafu. Ovo je prodavnica za kućne ljubimce. A ovdje je lutkica. Slavo! Jo, kako je sladak! Crna kugla! Я только по кусочку открываю. Ой, у меня какая-то бумазочка. Vidiš. A Sonja otvara ovu lutkicu sa kosom i dobila je ovo Bad Hair Day. Možda ćeš imati neku lutkicu sa zelenom kosom. Zaboravili smo da zamenimo. Šta sve ima ova lutkica? Vidiš, 15 iznenađenja. Я вижу половину своей куклы. Ой, Šta si ti dobila? Сладолет? Дай мне. Дуже открывай. Koliko ovo ima dugmića nekih, a? Oj. Šta je ovo? Ой, какой-то. Ла-ла-ла-ла-ла. Вот что у меня тут есть. Vidi koju lutkicu imam ovdje ja. Da ti ufrčkamo kosu. A? Tamo nešto ima svoje. Drži ti. Aha, tamo je čaša. Ja sam malo da padam. Liči na čašu iz Starbucks. Ja sam mislila da će biti veća lutkica. Vidi kako je iste veličine. Hoćeš li lutkicu? Vidi, ima tamo još jedan paketić, Sonja. Sonja? Šta ćeš ti da otvoriš? Это. Najveći paketić je uzela. Ой. У меня тут какая-то шляпа. Šešir. Ja imam suknjicu i majicu. Mesec i zvezde na suknjici. Se vidi kako je lepo. У меня и за тоже месяц, звездочка здесь. Ostao mi još jedan paketić od lutkice sa kosom. Čizmice. Crne čizmice. Тут что-то закопано в песке. Nešto je Что-то в этом zakopano u песке pesku. закопано. I ti si to tek sada videla. Какой-то цветок. Uvjerena si, sigurna? Да. Это за чашечка. A to je čaša. Pokaži. С чаем. Тебе лето превратилось все в песочницу. Она идет на Хэллоуин. Vidiš da ovdje piše 13.5. Noć veštica. Witchy baby. I ona menja boju. Колонна и кристалл. Evo, otvorilo se. Пакеты. Sada vidiš što kaže. Šta ti se zalepilo? Daj mi, molim te, okreni se. Vidiš šta ti se zalepilo na glavu. Думаю, я сам дала пакетики. A, Sonja, nismo do kraja otvorili. Так, Će ti dam. Što je ovo? Missing, have you seen?
Вот это ты делала? Hoćeš da otvoriš ovaj paketić od lutkisa sa kosom? Što je ovo? Для часеньки. Для часа. Ой, непонятно. Как этот цепи. Вот, у меня качели. Pronašli smo jedan paketić i sad ne znamo od koje lutke se imalo. No. Одежда. Evo ga. Još jedan paketić. Da vidimo. Neće da padne. Obuća. Cipelica. Cipelica. Да. Давай. Aha, ima dva iznenađenja. Буду идти в класс. Вот, ее скафандр. И она снимает скафандр. Pokaži. Aha. Ovakva lutkica. Evo ti. Da vidimo jedno iznenađenje. Ой, Vidi što je dobilo. дай мне, дай мне, дай мне, дай мне. Что? Da. Dudu, a И što? ой, зачем надо? Vidi što je još dobilo. Evo ti pogledaj. Evo je ona, naša lutkica. Mistična. Isto nije retka. Znači, do sad smo dobili samo jednu retku lutkicu. I to prvu koju smo otvarali bila je retka. A ove ostale nisu. Jedna kombinacija je ostala. Откуда? Pa mi smo to već otvorili. Zvadili smo, sve je prazno. Meni se ova više sviđa od one sa kosom. Ovo je zanimljivije, interesantnije. Čekaj, da je stavimo u vruću vodu da vidimo kako menja boju. A lutkisa sa kosom isto menja boju u vrućoj vodi. Sad ćemo da proverimo. I, jel se nešto menja? Стой. Ne menja se ništa. Может, кого-то надо напоить просто? Ajde glava. Будет никакуша. Вот я его боюсь. Мы испелеку. Что-то поменяло. Nešto je se promenilo. Čekaj, treba da skinemo u telu. Ili ne? Možda i nije. Da probamo u hladnoj vodi. Это теплая вода, а не Что нужно? горячая. Kaže Sonja da nije dovoljno vruća. Da je toplo. Ай, теперь буду готовить кексы. Буду я готовить кексы. На-на-на-на-на. Probala sam i hladnu i vruću vodu, a ništa se nije promenilo. Evo ti, kosu sam je namočila, mislila sam možda joj se kosa meni. Я буду трогать что. Ну да. Не волнуйтесь. Так, я стану. Ай. Нет. Ne menja se ni njoj, ne znam. Ja bih rekla pišite u komentarima, ali nažalost zatvoreni su komentari. Zatvoreni su komentari. Zabranili su, pa zato žao mi je što ne možete da nam pišete komentare. U svakom slučaju, ako vam se svideo Sonjin video, stavite like. В следующем видео. I vidimo se u sljedećem videu i kažemo svima čao! Ciao.